Samo što je debitovao kao reditelj gospodin Moma Mrdaković. Inače, po struci arhitekta, u Moskvi je osvojio nagradu za najbolji debitantski film, film Mamaroš, u kojem jednu od glavnih uloga tumači gospodin Bogdan Diklić. Gospodin Bogdan Diklić zaista retko govori za televizijske emisije, stoga s velikim zadovoljstvom najavljujemo razgovor sa njim u emisiji Biljana za vas povodom filma Mamaroš, čiju beogradsku premijeru posle Moskve očekujemo 25. novembra. A kako te ostavim ovde sam? Ne dolazi u obzir. Ma ne brini ti za mene. Da ideš tamo, da nađeš sebi lepo neki dobar posao. Tih u Srbiji teških 90. godina svako je tražio svoj način da opstane. I svi su čekali neko bolje vreme. Ali kada je umesto toga počelo bombardovanje, jedan Pera iz Beograda dobio je šansu da ostvari američki san osvajanjem zelene karte. Ali Pera nije mogao da zamisli da krene na taj put bez svoje mame, jer on je mamaroš. Tako počinje debitantska priča reditelja Momčila Mome Mrdakovića. Dakle, Pera je mamaroš, a mamaroš je... Pa ja. To je film, mamaroš bi trebalo da znači mamin sin. I ja sam mislio da je to meni palo na pamet, ali u stvari Mira Banjac, koja glumi moju majku u filmu, ona tvrdi da se to takav izraz koristio u Vojvodini pre Drugog svetskog rata. Uloga Pere poverena je fenomenalnom Bogdanu Dikliću koji, kako kaže, nikada nije imao osjećaj da tumači reditelja lično. Uloga koju igram je drugačija od ostalih likova. Ostali likovi su koloritni, nekako su izraziti i tako dalje, a rekao bih da je lik Pere, kog ja igram, neka optika, neka vizura tog scenarija, ja bih ga nazvao, uslovno rečeno, pasivnim likom. Majku Maru maestralno je iznala Mira Banjac, uz koju je i teško postojalo mnogo lakše. Fantastična Mira Banjac, to je pleonazam. I kao kolega, i kao čovjek, i kao prijatelj. Svakom smislu. Bilo nam je jako teško. Bilo nam je teško jer bilo je dosta noći, bilo je hladnoća, kameru se ne tiče. Koje i kakve probleme vi imate u životu i da li vam je hladno ili ste umorni ili radite 10, 12, 14 sat. To se nju ne tiče. Uz Miru je sve bilo mnogo lakše. Na Mamaroš se dugo čekalo. Njegova sudbina je gotovo jednako neobična koliko i sama priča. Snimanje je počelo pre 5 godina. Ipak sam uvijek hteo da napravim svoj film i napravio sam ga, ali eto, trebalo je dugo vremena. 5 godina je više od olimpijskog ciklusa. Znate, sad da pitate nekog ko je tamo na onoj olimpijadi pobedio pre, ne znam, na onoj pretprošloj, u nečemu, verovatno se niko ne bi sećao. Ja sam najbolji dokaz da sve može da se uradi ako stvarno želiš. Da ne bude zabune, Mamaroš ne govori ni u jednom momentu o nečemu poput Edipovog kompleksa. Ovo je priča koju mnogi dobro znaju, jer nismo li svi pomalo Mamaroši najsigurniji u blizini roditelja? Ja mislim da su svi ljudi Mamaroši. Ko nije, on obično ima teške probleme. Ja kažem blago svakom ko ima bar jednog roditelja. Ja, nažalost, nemam ni jednog. Odnos sa roditeljem je višestruk. Višestruko kroz taj život, mislim da paralelno i dete i roditelj postaju ljudi. Rediteljski prvenac Mome Mrdakovića do sada je osvojio veliki broj priznanja na internacionalnim festivalima, a u svoj rodni grad dolazi 25. novembra.